išla Petrović jedna mlada, pa umetnička duša. Volim da i skandalozna. Volim skandale. Ja sebe sam nazivam Disaster King, jer stvarno pravim katastrofu. Poljubi me sada ti, pa neka puknu dušmani, baš to što ti starija, ljubiš mlađega. Nekad sam nisam svestan da ja napravim skandal. Na primjer, uđem u diskoteku ili ne znam, napravim neki show, program. Dosta mi se dešavalo kad imam nastupe i dok pevam tako malo starije, da kažem dame u godinama, tako priđu pa se ja zvezdam svima, ali to ja ne vidim, ja to shvatam kao šalu, ali to neki pogrešno protumače. Pa onda je skandalozno i onda nadovežu priče i u stvari oni više stvore skandal nego što ja stvorim. Odrastao si u Švajcarskoj. Kako po tebi izgleda ta inostrana scena i može li se porediti sa našom domaćom scenom? Što se tiče naše muzičke scene, mislim da napredujem i to opasno. Ko je po tebi ovako na tebe lično ostavio utisak, a tiče se domaće muzičke scene? Ako scenski nastup odvojio bi, da kažem, Jelenu Karlevušu, ona mi je nekako skandalozna i zna da podigne prašinu i zna da napravi dobar show biznis i zna, jednostavno, žena je stvorena za to, zna marketing da stvori oko sebi i a koje meni ostavio ovako privatno utisak i koji stvarno ima dosta njih na estradi, na primjer Sanja Maletić, Seka Aleksić, Ceca. To su velika imena na našoj estradi, na primjer Zdravko Čolić isto. Puno njih ima i svako iza sebe ima rad. Tačno da si iskusnija, a to meni baš prija. Tačno priča se o nama, ljubavi. Kažu da nisam za tebe, a još manje ti za mene. A ti meni daješ sve što želim ja. Kako je to priča vezana za tvog kućnog ljubimca Prase, koja je izazvala pažnju najpre na tvom Facebook profilu? Ovako, ja sam jedan dan bio u šopingu i bilo mi stvarno dosadno. I onda sam došao na ideju, što ne bi kupio prase? I tako ja kupio prase i jedan dan otišao u šoping i ne da sam bio atrakcija. Odmah sam ja sliko to, bilo u tom šopingu je zabranjeno slikanje. Mi smo to na kradu, na brzaka, preko telefona i odmah sam postavio to na Facebook. Bilo je lajkova, komentara, neki su čak i nisu verovali da sam ja to stvarno uradio. I kad su me videli sa prasetom, ono, svi su se ono, zaista ono čudili, kao prase. Šetam prase kroz shopping centar. Ljubi me sada ti, pa neka puknu dušmani, baš to što ti starija, ljubiš mlađega, poljubi. Sada ti, pa neka puknu dušmani, baš to što ti starija, ljubiš mlađega. Na mestima gde nastupaš pojavljuju se, hajde da kažemo, najpoznatije naše muzičke zvezde. Kako izgleda stati sa njima rame uz rame na istoj sceni i pevati za publiku te večeri? To je predivan osjećaj, predivno jednostavno. To svako treba od mojih kolega da doživi. To je velika čast, pre svega, stati rame uz rame sa velikim imenima naše estrade. Ima tu dosta njih, na primjer, najfascinantnije mi bilo kad sam stao sa Sekom Aleksić, to je bilo u Trukaderu u Budvi. Tu smo otpevali zajedno Hajde da se volimo i to ima čak na YouTube-u. Mogu da kažem da mi je srce bilo radosno i sav sam bio... Prosto u tom trenutku uopšte kao da nisam bio ja, znači nisam uopšte znao šta mi se događa tada. A isto tako ima i Nataša Bekvalac u Grodoni dok je radila u Cirihu. Tu smo otpevali zajedno i Jorgovani. I to je isto bilo fascinantno, to je bilo oko 3000 ljudi u diskoteci. Samo da kažem veliko hvala njima, su i spali korektni i nije tačno ono što se po novinama piše, da su sve zvezde umišljene, uzdignute. Ne, oni su sasvim normalni ljudi i korektni. Voleo bi da imaš karijeru kao? Ceca. Zašto?
meni je Ceca, ona ima svoj neki status, ona kad stane, ima neki kodeks ponašanja koji se meni mnogo, mnogo dopada. Ja mislim da tako sve, treba svaki pevač i svaka pevačica da se ponaša. Koliko je bitan imidž u ovom poslu? Pa bitan je. Bitan je imidž. Zavisi nekad, nekad i ljudi neki koji te nagovore nešto da obučeš ili da promeniš na sebi, dosta znaju da pokvare to. Ja sam neko ko vodi računa o tome i sam biram svoju garderobu i taj scenski nastup volim sam da odradim, ne da mi neko kaže, e sad moraš Mišo ovako, sad digni ruku ovde, ne, to ja sve sam radim od glave do pete i volim shopping. Planovi za dalje? Planovi za dalje, posle leta planiram nove pesme snimiti. Već pripremam. Sad ne znam još koji ćemo fazon, najverovatnije ćemo nešto da idemo sa vremenom i mi, možda ćemo jednu elektropop fazonu, a drugu ćemo ono pravu narodnu sa trubačima. Znači, nešto bude ono što je prepoznatljivo u mom stilu. Ljubi me sada ti, pa neka puknu dušmani, baš to što ti stari ja. Ljubiš mačega, poljubi me sad.